Nemoj da plaču ovi što će kažu sečem auto greota. Nije greota, da, treba mu sečenje. Da. Za peklo, a? Koliko je bio učen. Rade se, pobio sam ovom gumom. Imam pomacolicu, jedan. Baš ne briga za pepel greota. Ja vidjela purnja, bok tebi. Ala, purnja nije ovako purnja skoro. Ćao i brošina, Petro Hez, dobrošli u novi video, u novi vlog. Kao što vidite, nalazim se u diplomati. U ovom videoklipu idem na plave horizonte, da bih nastavio da sređam ovaj projekat i ga spremam za put oko sveta. Šta ćemo raditi danas, neću da vam otkrivam previše, idemo prvo tamo pa ću vam onda pokazati. E sad, ono što sam nabavio, odnosno Tijana je nabavila, je ventilator koji bi trebao da me hladi, ali nešto mu ne ide. Baš sjajno, također ovo čudo ovde uopšte maltene ne puni bateriju jer samo održava. Interesantno je da sam skontao da može se izvlači pozadija antena koju sam izvukao bukvalno 65 metara u vis, veličine je ono Eiffelovog tornja. I hvatam maltene radio dženariku ulcin, tako da... Dalje 35-67 stepeni, ja se nalazim na plavim horizontima. Tu sam došao na preporuku kod gospodina Miloša koji bi trebao da preuzme S-klasu i tu je njegov naslednik. Tako da, u suštini, šta je meni ideja? Ja sam ti već ispričao od prilike. Čudno mi je što se nisi uopšte začudio ni malo ono kao kakve dobijem ideje, ali dobro, nema veze. Non stop sa ludacima, brat, tako da... Sprema si novo. Prvo da pokažem korpu koju sam imao na Pandi pick-up. Ovo mislim da je moj Ćale pravio ranije za Pandu pick-up. Ja sam iskupo iz podruma i sad šta je moja zamisla? Moja zamisla je da ovo iskoristi za krov od S klasa, od ove šestice. Smešano zvuči kad kažem S klasa. Na nju bi trebalo staviti gumu, felnu i eventualno kanister. Tako da ja mislim da je dovoljno velike za to. I u principu greota da radim od nule ako već imam postojeću, ja ne koristim je. Imam šiber koji se ne otvara skroz, otvara se negdje ovako dovde, ali sam izrazio želju da ga ne prekrijemo ako ne moramo. Tako da je realno dovoljno velik krov, znači krenuli bismo negdje odavde. Ima mesta i za gumu i za kanister. Za još nešto. To je 90 ovako i koliko ovako nemaš. Ovako koliko hoćeš biti. Šta misliš ti, da li da idemo od ovog falca ili skroz? Možda je bolje fora da idemo samo do sredine, a? Ili skroz do krova. Pa da, ajde još da razmislimo da imamo šta ćemo, čisto da ne izgleda kao šešir, onako previše. Ovako tipa negdje dovde, šta misliš? Ili do falca ili tipa centimetar preko falca. Hvala super tati. On mi je poklonio ove nosače od 104-ke, međutim, nisam siguran da li oni pasuju. Ajde. Probamo nasloniti čisto ti s ove strane. Zapravo sigurno sam da ne pasuju, jer su uži, ali ću ti s ove strane tamo da ga zaključaš, da probaš. Kraći su, ali ono što je moja ideja je da napravimo nešto na taj fazon. E sad, ako mogu ovako da se zaključavaju kao ovi fabrički top, ako ne budemo mogli ih iskoristimo, onda kako ti misliš da može? Onda ćemo prepravke da vidimo šta ćemo da napravimo od toga, ali u suštini izvodljivo je napraviti. Znači, jedan bi bio nosač, pretpostavljam tu negdje što više pozadi, jedan što više napred. Jedan ovdje, da. Pričali smo o rubovima. Kači ovdje u principu iznutra za... ovdje bukvalno mora distancer, barem centimetar. Međutim, složili smo se da za sad ne idemo tu ništa, da ne kratimo rubove, jer u suštini trenutno ne kači i mislimo da neće. U suštini ima dosta lufta i mislim da ne bi trebalo da kači. Onda ovdje idemo distancerom pa ćemo da provjerimo, jer za sad ne vidim trag na gumi, ako sam se izdivljavao i isprobavao. Pozadi situacija malo drugačija. Ne kači, ali mislimo da bi kači, je li tako? Da. Pozadi ćemo da provamo da vidimo da skinemo ovaj unutra falc. Koji je u principu svako true, tako da... Koji je u principu true i ima možda santimetar, možda se dobije još... Nemoj da plaču ove što će kažu sečem auto greota. Nije greota, treba mu sečenje. Tako da pozadi ideja da 2 cm izbacim gumu. Znači u principu probat ćemo da zadržimo ove inox lajsne. Ako ne budu uspele te lajsne, onda ćemo... Ako ne, onda... Ovo mi je lepša varijanta, jedino što mi je frka, što kad to stavim, onda moram da izbacim gume još... 3-4 cm, to je malo možda seks, ali to sam nabavio zahvaljujući debelom, tako da, eto, to je to, hvala debeli drift. I pre nego što nastavimo klip o diplomati, hoću da vam kažem da ja jako mrzim kad me neko pravi na budalu i kad me neko zeza. Da vas ne bi prevarili ili napravili na budalu, koristite sajt carvertical.com prilikom kupovine bilo kog auta. Zato što možete provjeriti njegovu istoriju, da li je bio kraden, lupan, da li je vraćan na kilometraža i da li je bio taksi vozilo. Konkretno ovdje imam Audi A1 koji izgleda na oglasu ovako. Izgleda, brate, kao neki RS1 koji ne postoji. Znači ovo je RS grill, izgleda baš dobro. Realno, meni je uvek bio cool auto. Kažu da je ženski, ali meni je uvek bio cool auto jer je mali, a prilično potentan za tuning i brz. Međutim, moj auto je pre godinu dana izgledao ovako. Ja nemam nikakav problem da taj auto bude polopan, popravljen i prodan, ali ono što imam problem je taj da ovaj auto sad kad se prodaje ne piše da je igde da je bio lupan i cena je kao da nikad nije bio lupan. Tako da pre kupovine auto, provjerite auto na carvertical.com. Dakle, promo kod PK 30% popusta i ne dajte da vas naprave na budalu.
Kaži mi samo šta sve ti tačno radiš. Ono, ako neko bude pitao šta sve radi, znači ne radiš samo rubove i nosače. Ne, auto li Marija, znači havarisana vozila, farbanje ne radim, hvala Bogu. A meni baš treba neko mi ofarba E36. Imam farbara ako ti bude trebao, ali ja to ne radim. U a reci mi... Radim li Mariju, radili smo neke roll barove i sa kugom za ove kaskadere. A kaži mi kako ljudi mogu te nađu, gde je broj telefona, da ostavim ispod ili Instagram nešto tako? To ima Instagram profil ili broj telefona. Može, stavit ćemo na to dole, tako da eto, to je to. Ništa, vidimo se onda za koji dan pa da vidimo kako je ovo ispalo. Vidimo se, čao. Vidimo se, čao. Priča se nastavlja, kao što vidite, nalazim se u Mercedesu i verovatno vidite jednu malu promenu. Odnosno novinu, a to je, ali o tome ćemo malo kasnije, idemo prvo sada do Batajnice, do Radeta Lackovića, da uradimo distancere i da ove gume izbacimo, da ih napucamo, da onako budu opasne i da bude malo vozljiviji, a onda ću vam prikazati detaljno kako ovo čudo na krovu leži i da li je to dobro ispalo. Za peklo, a? Koliko je bio uvučen predistancera, znači šta ide? Kod Rajeta sam rade, se pobio sam ovom gumom. Imam pomacolicu, jel? Pomacolicu ide rade, izbacio me iz dvorišta jer sam usro dvorište uljem. 3 cm, da li si to pogodio iz prve vrata? Dakle, pozadi 3 cm, jel ti misliš da je to ok, a? Znači, a bolje da bude malo više. Stanje, sad stanjamo, tu je to. Bolje bude malo više nego da fali. Nakon Batajnice idem do Ganibala, kupim neki prekidač, a onda idem do VJ Sky-a da mu pomognem da montiramo reflektore na ovaj gornji krovni nosač. Htio sam 4 komada po 27 vati, da li će biti slabo, sumnjam, nisam htio uzem jače da ne bude prejako, da ne budu predebeli kablovi. I kad to montiram, onda mislim da je auto onako već kompletiran u neku ruku i da će dobiti onako neki finalni izgled. Tako da, pravac do VJ Sky-a. Ljudi, ovaj put petak, ali malo drugačiji tunel. U čemu je problem? Auto mi je skoro mrtav zato što izgleda alternator ne puni, samo da se dovučem do Sky-a pa ću kod njega puniti akumulator i sutra rešavati kod majstora alternator. Prozor ne mogu zatvorim, ne mogu ni ovaj jer je već izgubio struju. Jedino dobro kod tog auta što on ide i bez struje. Da li može da bude jedan dan s ovim autom, da nije tenzija? Ne može, ajmo idemo desno, daj Bože da migavci rade. Ajmo. E to blicaš jer nemaš troja, a? Da, da to mesim da mi izvuče. Bitno je da budemo nežni. Da. I bitno je što sam stigao do VJ Sky-a, pošto najavio sam da vjerojatno neću tići, ali uspio sam stigao. I da imamo sunca za rad. Da, evo, imamo i sunca, baš. Uglavnom, šta je plan? Plan je da se znači, izvuče struja. Evo, nisam još uvijek pokazao, evo vidite kako izgleda korpa, ali o tome ćemo malo još kasnije. Hoću da zafiniširamo, pa kasnije nam pokažem. Ali plan je da se ovdje stave farovi i da se izvuku kroz verovatno ovaj stub zadnja vrata napred do prekidača. Prekidač sam uzeo, evo kako izgleda, izgleda će fancy. Ja mislim da ovaj prekidač čak sija kad se aktivira. Sija ako ga vežemo da sija. A i to mora se vezuje, a? Mora se vezuje. A, OM, brate. Sijaš sam, uzao sam slučajno, naravno, bukvalno sam uzao ono. Ćemo ga široko ovdje. Pa nemam pojma, sad ćemo da imamo. Pa možda najbolje tako, a. Ništa, ajde, sad ćemo da imamo, pa nastavimo dalje kasnije. Čekaj, evo, treći se montira. Znači, dva su ono sača montirana. To je to, treći i ovaj beži gore. Situacija je sledeća. Znači, već sada dobija neki svoj oblik od prilike. Verujem da smo ovdje malo iscurili na ulicu. Ujebote, znači smo više nego što sam očekivao. Dobro, valjda ću moći se vratiti kući, okej. Okay. Curimo ulje ili otvorimo? Curimo ulje, da. Evo kako izgleda, znači uzao sam ove lampe koje su kockaste, ali zapravo siju u obliku okruglom. Znači nismo probali još uvijek da rade sve četiri. Nijeko, Opa. Opa. Ujebote, matori. Tebra. Koji flashaj, čekaj, ajde ugasi. Ajde upali. Ok. Mislim da će ovo biti sasvim dovoljno. Tebra, ovo izla top. Izla bomba, znaš? Evo, pali. Top, to je to. I evo ovakva je situacija. Punili smo akumulator, uzeli smo ovaj booster i jump starter i sad je došao red da probamo da imamo kako ovo sija. Ali pre svega toga mora da upalim auto. Ne znam da ću upaliti, ali ajde vidimo. A i kad ga upalim, zapravo mora da se dopeljam do kuće, do Zemuna, što opet ne znam kako ću da izvedem, ali ajde prvo da ga upalimo da ima dobro šljaka, pošto mi se nismo sigurni da li ovo radi, da smo dobro vezali, to je da li se ti dobro vezali. Ja smo povezali prekidač, evo ga ovdje,
to makar i radi. Ne da radi, nego ajde. Snemi još jednom, a? Ajde, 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 sve. Ajde. Oh. Sad je najbolje da što pre palim, jel da? Tako. Hvala, je, hvala puno. Misija poluzavršena, kažem poluzavršena zato što je mrkli mrak, montirali smo svetla, ali neću da ih upalim, kao što ne palim, vidite, ni ova standardna, koja bi trebao da upalim zato što želim da prištedim akumulator, barem još koliko malo mogu, a posle kad izlazim ovde iz ovih uličica upalit ću full fare, bez brige. Ali frkica mi je malo stvarno da mi ne izvuče akumulator, da mi auto nestane negde. Ajde, ajde ti prođi, prođi, prođi. Hvala. Tako da, aj pomozi Bože, šta vam kažem, idem kući, kad stignem kući isprobaću da vidite kako sijaju ova duga svetla. Zabušću se tamo negde u neko šipražije da vidite to lepo i to je to, vidimo se posle, aj zdravo. I evo dokaz da sam upalio farove, da ne bude Aco voziš bez farova, ne ne, sve po PS-u, vozim s farovima, ali vidio šta mi se ovo upalilo, ovo nije dobro. Tako da držite mi fige da stignem do kuće i da istestiram ove farove konačno. Skidam akumulator, staljeno se puni i onda sutra kad operem auto završam klip. I bi svetlo, 3, 2, 1 i... Yeah, bok te ala radi. I pričica se nastavlja, nemojte mi zameriti što je auto upaljen, što se tu kaješ i što brekće, zato što alternator ne puni i ako ga sad ugasim ovde, apsolutno nema šanse da ga upalim. Malo pre sam ga palio kod radite na kablove, pola sata, znači gola sam vode, na kraju su mi pukli kablovi, raspali se, tako da trenutno nemam ni rezervne kablove, tako da ne smijem da ga gasim do kuće. Dokle smo stigli? Stigli smo dotle, da mi sada već trebam od vas u komentaru ideja šta sledeće radite. Znači pišite mi sad odmah u pola klipa, sad zaustavite i dole u komentar pravac da mi pišete šta sledeće da radim na diplomati iz Blata. Zašto? Zato što sad došlo do tačke koju sam ja imao u glavi od početka i sad u principu dalje više ne znam šta raditi pre tog famoznog puta. Mogu da kažem da sam ga istestirao, da se prešao s njim u posljednjih par dana jedno 150-200 km. Iznenađujući dobro se pokazao, daleko bolje se drži na putu, u smislu same vodljivosti i upravljivosti. Kočnice jako dobro, ali opet kažem ABS i dalje nemam. I dalje curka, moram to curkanje da režem, te diftunge, semeringe više i ovde se napravio haos. Jao, kad vidiš šta sam uradio, a vidi nema nijednu fleku osim one tamo. Zapali ćemo. Stavili smo distancere. Pozadnje su stavljeni 2,5 cm. Iako ja mislim da su možda mogli 3 cm. Rade je bio malo sumnjičav, znači se felan, tako da traže dugačak šaf i onda sad šafom za 3 cm to je možda malo predugač. Evo, daleko više seksi nego pre, daleko seksi pilnije. Kome treba distanceri, na Instagramu kucajte distanceri, prstenovi, okačić ovde Instagram, znači rade vas kuć batarmi distanceri. Napred smo stavili 20 mm, te mislim da napred isto može 25, pogledajte ovo. Baš ima prostora ovde. Ali opet izgleda daleko bolje nego što je bilo do skoro. Tako da, eto i to smo rešili. Sad neko izgleda onako mu mačke, mišićave, izgleda lepše, izgleda i stabilnije, vjerojatno sad bolje vozi, mada još mi se ne prekljete da ih probam. Neko će reći, druže, seko si 126, to je kultni auto, opet samo da postim. Ovo auto je fabrički bio 280 SE. 280 SE ima neku vrednost u nekom, da kažem, u lošem stanju od 1000, da kažem, od 500.000 evra do nekih 1500-2. U nekom dobrom stanju SE vredi par hiljada evra, ne vredi on 50.000. Tako da nije ovo, da kažemo, klasiki, nije ovo kultni primerak, nije ovo kolekcionarski primerak, tako da mislim da SE, uz tim motorom 280 SE, mislim da ovo auto ne vredi nešto pretirano i mislim da on čak i da je top stanju, vredi bi možda 5, 6, 7, 8, 10 hiljada evra, ne bi vredio 50. Tako da mi nije žao da ga sečem, zato što opet kažem, uzao sam ga zbog sebe, ne zbog dalje preprodaje, baš me briga za preprodaju. Jel vidi, jel purnja, bok te bi. Ala purnja, nije ovako purnja skoro. Uzao sam ga zbog sebe, ne zbog drugih, tako da hoću sebe udovoljiti, hoću sa njim da odem na mesta na koje nisam mogao sa automobilima koje sam imao do sad. Iz tog razloga smo ga malo seckali, dakle nemoj da mi zamerite, seckao sam, slovo je srcu, jesam. Ali, nismo stigli ni da operem, ovo je ostalo od lepka, moram se da operem, ali seckali smo ove delove koje su već struli. Tako bi ove felne stale. I vidite kako to izgleda. Kad smo stavili distancer, felne guma su izašli napolje i sad auto izgleda niže nego što realno jeste. Ali i dalje tu ima dosta mesta ispod. Evo iz ovog ugla. Možda čak i najlepši ugla. I dalje tu ima dosta mesta ispod. Da, guma radi prijateljice. S ovim gore na krovu, auto izgleda već u nekom safari izdanju. Izgleda kao da je u safari izdanju i sad je to već ovako kako se ima zamislio. Namjera sam stavio gumu da vidite kako će to od prilike izgledati. Nekom se to ne sviđa,
pretpostavljam da će neko reći zašto si stavio tako izgled kao šešir koji mu je pao sa glave. I da, možda malo tako izgledam, iz dva razloga. Prvi, nisam hteo prekrijem šiber, znači nisam hteo šiber da prekrijem hipotantkom razlogu. Kad ga već auto ima, želim da taj šiber bude upotrebljiv. I on sad i dalje može se spusti i dalje sve imate svu pogodnost šibera. S druge strane, ovo sam već imao ovaj nosač za Tiet Pandu i slažem se da ovaj nosač ne stoji baš najlepše, ne prati najlepše celini auta, pogotovo u ovom delu ovde, jer je ovde on kockast, auto je niži i dole zavija. Ide malo kraći tipa do ovde, možda bi to bilo lepše, ali opet poenta je da ovo ima neku svoju svrhu, a svrha je da nosi gumu i da ovde možda se našpanuje, se stavi lopata, da se stavi kanister i tako dalje. Tako da u principu nije mogao biti puno manji. Nosače smo morali staviti ovde, ali smo time dobili, još imamo hvala super data za ove nosače koje smo prepravili, ali smo time dobili, znači da praktično nosače možete skinuti i ovo je sve praktično ono stvar koja može se raskači, tu se skine s one strane, skida se skrova i auto prolazi tehnički pregled sve u fullu. Tako da, znam da nije najlepša opcija, znam da malo izgleda kao da mu je pao šešir nekako pozadi, ali kažem, mislim da nije bila druga opcija, a da auto dalje ima ovaj mogućnost otvaranja šibera, jer taj šiber ima smisla, ne da gledate gore u režitke i u gumu. Ili da vam spada gume blata, mislim da. Evo, iz ovog ugla to malo izgleda ovde ružno, onako malo spada, ali kad gledam sa spreda, po meni je to skroz ok. Ja sam hteo da bude što niži, nismo mogli ni tu da idemo niže zbog ovih nosača i hteo sam da bude u gabaritima vozila, e to smo malo mogli. Mislim da je najbolje zapravo rešenje da ako neko ima dva sig da poručim preko Amazona ili eBay-a, onaj aerodinamični roof rack ili ti taj krovni, da kažemo, krovna kutija, krovni boks, kako se zove nosač, nemam pojma. Zato što postoje tamo na sudu malo aerodinamični sa zaobljenim ivicama i onda bi mogao da uzem neki koji je malo niži. Pazi, ovaj nije visoko ovde, ali pazi ovde. Znači, evo, ta visina odavde, kad dođe do ovde gde se krov obara, ostane, znaš, dosta. Tako da mogao bi da nađem neki koji je malo zaobljeniji, niži i lepši vizualni, koji se više uklapao uz auto, ali o tom potom, htio sam prvim kako ću da izgleda u praksi, i evo kako je to u praksi, znači moguće imam nosač krovni i to je to. Neko će pitati da li je stabilan pošto izgleda kao da lebdi u vazduhu, ljudi verujte mi. Vidio, znači gle, se auto se gleda. Znači ni da mrdne, što se tiče stabilnosti to nema dalje. Antenu sam izvukao maksimalno, ovo mi je mnogo cool, kad vozim na autoputu, antena sa oko Savije i leluja, hvatam fazon radio generic ulcinj, ono. Znači Savije se antena ovako i radi kao na onim onim off-road bagijima, baš je ono ludački. Što se mene tiče, to je to, u ovom klipu su znači urađena krila, prednje nismo sekli, malo je setka, znači ne zamerite, još jedan, ovo je ipak moj auto i moj projekat. Uradili smo ovaj nosač koji je za sad ovakav, vidit ćemo da li ću u budućnosti uzeti neki aftermarket koji je malo lepše, aerodinamičnije i ostalo. Uradili smo VG Sky, da to da ne zaboravim, uradili smo LED barove, odnosno LED ove kocke, panele. Nisam stavio LED bar iz jednog razloga, a to je zato što je prejak. Mislim da bi imali problem sa strujom, mada bi LED bar možda čak i najlepše stajao na ovom autu. Ali ovako sam uklopio ove kocke sa, da kažem, ovim nosačom, s ovim nosačem. Izgleda koliko toliko fabrički i jako dobro sija noću, to ću da vam ubacim. 4 kocke po 27 vati, što mu dođe nekto je oko 110-115 vati, mislim da to je neki maksim na koji smo smeli vidimo. Dok su LED barovi po meni je, mislim, 200-250. To je to, ljudi. Neću više da vas davim, diplomat iz blata se polako bliži nekom svom obliku koji sam ja želeo, zapravo ovo je oblik koji sam želeo. Teo bih ja tu još neke stvari da izmenim i možda izmenim do sledećeg klipa, to je možda malo veće distancere, da još više izađu gume, da bude još malo možda još malo spustim nosač gore, ali o tom potom. Trenutno to je od prilike to i mislim da auto kada se srede ta curenja na motoru i kada režim tu temperaturu, kada je malo spustim, mislim generalno da je auto može do kraja sve. Ljudi, pišite mi u komentarima šta želite sledeće da radim na njemu, a ja sad idem na krstenje, žurim, kastim, vidimo se, znači, like, share, subscribe i vidimo se brzo. Ćao!